Ćao svima, ja sam Milica Kalina, sertifikovani personalni trener i bikini fitness takmičar. Za sav fitness, lifestyle i vlogerski sadržaj, subscribe-ite se na moj kanal i budite u toku. Ajmo, pokušaj 105. Evo ovako, znači, uvod u ovaj video sam pokušala da snimim, te se zbunjujem, te sam previše ukočena, te nisam dovoljno opuštena, te mi je frizura grozna, te mi je nos veliki, te su mi oči krive. Evo sad mi je koža poprilično masna jer već neko vreme nosim šminku, 9 je sati, kosa mi izgleda kao da sam prala prozore, nisam. Pravim rolnice sa cimetom za sutra, zato što mi je sutra cheat day. I ko još mesi testo i uspe da se poseče? Ja. Doduše, to nema veze mnogo sa testom, nego sa tim što sam htjela da ga zamotam u foliju i stavim u... Mislim, bilo je jasno kao dan da ću ovo sebi uraditi, ali išla sam na šansu. Najopuštenije ću vam preneti ove informacije zato što zaista, ali zaista pokušala sam i ne mogu da budem toliko ozbiljna u ovim informativnim videima zato što se osjećam kao da vodim dnevnik i to jednostavno nisam ja. Da pređemo na stvar. Danas ću vas upoznati, ukoliko već niste upoznati, sa German Body Composition treningom. To nije ništa novo, nije ništa što sam ja izmislila, postoji kao koncept još od 90-ih godina i smislio ga je Charles Poliquin. Ovaj trening je odličan i za početnike i za napredne vežbače, jer početnici će moći da ga izvedu, što bi se reklo manageable je za početnike. Iskusni vežbači sa druge strane mogu da primete recimo da su poboljšali svoje performanse ukoliko koriste ovaj tip treninga neko vreme, naročito kad je snaga u pitanju. Stavke koje odlikuju ovaj tip treninga, izvinite, frizura mi je presmešna. Rang ponavljanja od 8 do 15. Znači, držimo se malo većeg broja ponavljanja zato što radimo na intenzitetu. Radimo na tome da ovaj trening ne samo što će biti trening sa opterećenjem, odnosno sa težinama, bude na neki način i kardio trening. To postižemo znači većim brojem ponavljanja od 8 do 15 i malim pauzama od 30 sekundi do 90 sekundi. Izvođenje vežbi, s druge strane, ne treba da bude do otkaza, već kao što sam rekla, od 8 do 15 ponavljanja i opterećenje sa kojim izvodite vežbu treba da bude optimalno za tih 8 do 15 ponavljanja, koliko već budete sebi odredili ili koliko vam već neko bude odredio za trening. Takođe, ono što je jako bitno u ovom tipu treninga je to da se on zasniva na supersettingu, odnosno imamo 3 ili 4 segmenta ABC ili ABCD u kome uparujemo po 2 vežbe. Na koji način uparujemo te vežbe? Pa na način da nemaju veze s vezom. Odnosno da sve to ima smisla, ali one nemaju veze jedna s drugom u istom supersetu. Recimo da prvi superset, kao što ćete vidjeti u videu koji sam snimila, jer sam snimila ovaj trening za vas, ja sam uparila čučanj sa ramenim potiskom. Kao što znate, čučanj radi noge. Kompleksan pokret. Jedan od osnovnih compound movement, što bi se reklo na engleskom. Sa druge strane, rameni potisak koji vaše noge ne dotiče, već radi gornji deo tela, odnosno vaše rame. Takođe, supersetting možemo koncipirati i ukoliko biramo recimo gornji deo tela, da budu i vežba A1 i A2, da ih podelimo na pushing i pulling movements, odnosno na vežbu koja podrazumeva pokret vučenja i da je, znači, uparimo sa vežbom koja podrazumeva pokret guranja.
što bi recimo bio možda bench press, gde guramo, i recimo low row, gde vučemo. Tako ostvarujemo balans, što između gornjeg dela tela i donjeg dela tela, tako između naše, da kažem, prednje strane i zadnje strane, odnosno anterior i posterior mišića. Na ovaj način, kao što sam već rekla, znači, početnici će moći da negde smanje opterećenje po mišiću i neće na jednom treningu urnisati samo noge i kao početnici teže se i oporaviti od toga i možda neće ni izgurati taj trening. Početnici vrlo lako mogu da izguraju ovaj tip treninga baš zato što je tako podeljen na razne mišiće u toku treninga. Ne radite samo jednu mišićnu grupu koju apsolutno demolirate, nego to opterećenje podelite na rame, noge, leđa, triceps, sve pomalo. To znači dovodi do toga da su vaši mišići manje opterećeni, ali daleko od toga da oni nisu dovoljno stimulisani. Oni će svakako dobiti pun izgled, pokrenut ćete lučenje mlečne kiseline, što Polikvin objašnjava itekako ima veze i sa lučenjem hormona rasta. U njegovom izlaganju što više lučimo mlečne kiseline, to ćemo više lučiti hormona rasta koji je naš najbolji prijatelj kada se radi o stvaranju, odnosno građenju nove mišićne mase i sagorevanju masti. Još jedna bitna stavka kod ovog tipa treninga je tempo izvođenja vežbi. Tempo, ukoliko ne znate šta je u brojkama, ja ću vam prosto rečima objasniti da negativni deo pokreta pri izvođenju vežbe treba da se radi 3 puta sporije do 4 puta sporije od pozitivnog dela pokreta. Što bi značilo da ćemo se recimo u čučanj malo sporije spuštati i truditi se da što eksplozivnije podignemo težinu i tako ćemo izvoditi svih 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15 ponavljanja koliko god odredili. I naravno, ono što je najbitnije u ovom treningu i u svakom treningu je da imate dobru formu pri izvođenju vežbi. Benefiti ovog treninga su mnogobrojni, kao što sam već rekla, sagorevanje masti, to je tip anaerobnog treninga koji će svakako doprineti sagorevanju masti na malo brži način, povećanje mišićne mase, izaći ćete iz perioda stagnacije ukoliko ste već iskusan vežbač koji trenutno kuburi sa stagnacijom, lučenje hormona rasta, ubrzava se metabolizam, smanjujete opterećenje po mišiću, a opet dobijete taj izgled punog mišića. Mislim da zvuči dovoljno intrigantno i mislim da zvuči kao dovoljno da makar isprobate. Ukoliko vas interesuje kako to izgleda, a ne samo ovo teorijsko brbljanje, pogledajte video koji sam ja snimila i nadam se da će vam se dopasti. Prvo i osnovno kod svakog treninga je da se dobro zagrejemo. Ja sam odradila 15 minuta nordijskog skijanja jer su stepenice bile zauzete. Krećemo sa prvom vežbom koju svi jako dobro poznajemo, a to je čučanj. Ova vežba biće obeležena kao A1 u našoj šemi treninga, jer ćemo je uparivati sa vežbom koju ću vam sledeću pokazati, a ona će biti A2. Što se tiče čučnja, ne radimo velike kilaže, niti sam ja generalno ikada bila osoba koja je uopšte fizički mogla da podigne velike težine. Znači 35 kg zato što je sve u tenziji kod ovog treninga i u malim pauzama. Primetit ćete da nije nimalo lako, jako polako treba da se spuštamo u negativnom delu pokreta i što je brže moguće da se, naravno, podignemo. Ne preporučujem potpuno zaključavanje kukova, ali ukoliko fizički ne možete da izdržite, naravno, nemojte ni na silu držati tenziju u polučučnju. Ovde prikazujem koliko zapravo traje pauza između dve vežbe, a to je u mom slučaju ne više od 30 sekundi,
mada German Body Composition Training može da se koncipira i na pauzama od 60 sekundi. Ja praktikujem 30 sekundi i tačno na 30 sekundi otpočinjem rameni potisak, takođe 10 ponavljanja. Zašto su rameni potisak i čučanj u kombinaciji? Zato što nemaju veze s vezom, odnosno nemaju veze jedno s drugim. A to je i poenta kod treninga sa visokim brojem ponavljanja i sa malim pauzama, da uvek budete odmorni, da odradite svaku vežbu kako treba, sa dobrom formom i da izvučete maksimum iz svog tela, gde možemo da odradimo više mišićnih grupa na kvalitetan način, a da pritom održimo sve vreme intenzitet samog treninga. Posle kombinacije A1 i A2 idemo na vežbu B1, koja je nožna ekstenzija. Naravno, kao žensko bacila sam akcenat na trening donjeg dela tela, koji je nama posebno bitan, bitniji nego da radimo biceps i triceps, složit ćete se, meni svakako nisu potrebni, ali radim 10 ponavljanja sa sporim pokretom u negativnom delu pokreta i brzim, da kažem, izbačajem, odnosno bržim pozitivnim delom pokreta. Nakon nožne ekstenzije radit ćemo veslanje u pretklonu kako bismo opet uparili donji deo tela sa gornjim delom tela. Na ovaj način, ovom vežbom, aktiviramo leđa, za razliku od prethodne vežbe gde smo aktivirali kvadriceps. Ovde takođe radim 10 ponavljanja jer sam želela da uprostim šemu što je više moguće. Nakon veslanja u pretklonu, koji je pokret u kome vučemo težinu ka sebi, taktički biramo pokret koji će težinu gurati od nas, ali se zadržavamo na gornjem delu tela. Tako da sada između B i C segmenta kombinujemo pulling i pushing pokrete. Ovom kombinacijom takođe se trudimo da održimo balans, što ćemo vidjeti i u sledećoj vežbi koja se nadovezuje na našu B1 vežbu, a to je nožna ekstenzija. Ono što balansira naše kvadricepse je naša zadnja loža i zapravo veličina ovih mišića jednog naspram drugog bi po nekoj idealnoj proporciji trebalo da bude 3:2 u korist kvadricepsa. Takođe radimo 10 ponavljanja, isto onoliko koliko smo uradili i za kvadriceps na nožnoj ekstenziji. Trudimo se da negativni deo pokreta bude sporiji 3 puta od pozitivnog dela pokreta i ovim završavamo naš trening. To jest, što se tiče dela sa tegovima. Za kraj imamo jedan finisher ili metabolički boost, a to je 5 serija od 5 sprinteva od 30 do 45 sekundi sa pauzama od 30 do 45 sekundi u zavisnosti koliko vam je potrebno. Naravno, sve ove segmente A, B i C odradit ćete u 4 serije na način tako što ćete prvo uraditi A1 i A2 kombinaciju 4 puta, pa B1 i B2 kombinaciju 4 puta, pa C1 i C2 kombinaciju 4 puta, što sve u svemu čini 24 radne serije. Završit ćemo sa 5 sprinteva i to je to. Gotovi ste. To je jedan savršen primer German Body Composition treninga. A ovaj deo ovde sam ubacila i ubrzala samo jer mi je bilo urnebesno smešno kako izgledam. Mi se vidimo u sledećem videu, nadam se sa boljom frizurom i boljom šminkom. Prosto bilo je beznadežno danas.